građanima Niša koji su kreativni i imaju ideje kako da promene ono što im se ne dopada u svom okruženju, na raspolaganju je 6.000 evra da to sprovedu u delu. U pitanju je konkurs koji traje još nekoliko dana, a izazvao je veliku pažnju među Nišlijama. Iz Niša se ovoga jutra javlja naša reporterka Milica Vukić. Milice, još koliko dana je otvoren konkurs i ko se sve priključio ovom projektu? Jesi li se ti možda priključila? Dobro jutro, Bojana, tebi i svim našim gledaocima, pa moram da ti priznam da ja ozbiljno razmišljam da se priključim, to jest da se prijavim na ovaj konkurs. Vrlo lepa priča je u pitanju, priključili su se najpoznatiji niški umetnici, slikari, pisci. O čemu se tačno radi, reći će nam Nenad Stojanović iz lokalne fondacije Niš. Dobro jutro i hvala vam što govorite za jutarnji program. Evo, otkud ova ideja, kako je prikupljen uopšte novac za ovaj koncert, konkurs? Dobro jutro pre svega svima, svim gledaocima. Konkurs je lako prikupljen. Ovde zapravo Nišlije daruju za svoje Nišlije i to su poznati muzičari, pisci, sportisti. Odrekli su se neke od svojih stvari, mi smo to dali na aukciju. Preko aukcije, ali... Evo ovde sada iza nas možemo da vidimo šta je to sve bilo na licitaciji. Dakle, u pitanju su dela najpoznatijih niških umetnika. Upravo tako, ali i sportski rekviziti, dresovi, lopte poznatih klubova. Ono što je najinteresantnije, skupili smo novac, raspisali prvi konkurs i on traje još par dana. Još 5 dana je rok za konkurs. Ono što je bitno, pozivamo građane i građanke, oni su sad na potezu, da se jave sa idejama i da dođu po svoj novac i da svi zajedno sredimo ovaj grad. I koliko je do sada bilo prijava? Koliko su Nišlije bile kreativne? Pa Nišlije vole da čekaju onako zadnji trenutak. Do sada ima više od 15 prijava, ali očekujemo i više od 30. Ja bih bio zadovoljan zaista tim brojem. Ono što u ovom trenutku dajemo je prvih 6.000 evra kroz ovaj konkurs i čim se on završi, krećemo sa drugim. Ono što je interesantno za vaše gledalce, a pre svega za naše Nišlije i Nišlike, da ćemo ove godine podeliti 30.000 evra u lokalne inicijative. Da, ja ću samo još da pomenem da se čitavom ovom projektu priključila i grupa Kerber, a tu je na licitaciji je bila i ploča grupe Novembar. Tako da, eto, još jednom da ponovim, ovaj konkurs otvoren je za sve Nišlije do 31. marta. Hvala, Milice.